Svi bismo voljeli da znamo tačno svoju budućnost, svi bismo voljeli da znamo šta će nam se to tačno desiti u nekom narednom periodu ili narednih dana. Prvi dan u mesecu je idealan da vidimo šta nas to očekuje, jel te, tokom tog meseca. I zato ekskluzivno i samo na Radio 3. Evo ga, najtačniji horoskop za februar 2017. Ovan, I dalje će u svim horoskopskim prognozama vaš znak biti na početku. Bik, Možda će neko i pokušati da vam nabije rogove, ali vam tokom februara neće izrasti rep. Blizanci, Februar će vam trajati za 2 dana manje od aprila i čak za 3 dana manje od jula. Rak, Nijednog jedinog dana u februaru neće vam biti proleće, a kamoli leto. Lav, Svaki nokat na vašem telu makar će vam malo porasti. Devica, Nećete slaviti rođendan, ali se nadamo da će se svim devicama konačno posrećiti. Vaga, U februaru vas očekuju samo 4 subote. Škorpija, Ukoliko ste državljanin Srbije, u vašoj zemlji će se tokom februara proslaviti Dan državnosti. Strelac, Razmišljate o tome šta će horoskop reći vama. Možete slobodno da nastavite to da radite i to tokom celog februara. Jarac, Tokom februara ćete se kao jarac i osjećati, s obzirom na to da će uveliko da traje predizborna kampanja. Vodolija, Ove godine za vas neće postojati 29. februar. Ribe, I dalje će u svim horoskopskim prognozama vaš znak biti na kraju. Radio 3 ne laže. Kada kažemo da imamo najtačniji horoskop, to je zapravo zaista i istina. Ako se neka od ovih stvari ne desi, nema problema, celu svoju platu dajem onome ko je provalio grešku. Može? Hvala vam puno.